Članovi i simpatizeri Srpske napredne stranke okupili su se večeras u velikom broju u prostorijama partije kako bi svojim potpisom podržali izbornu listu Aleksandar Vučić – Srbija ne sme da stane. Srpska napredna stranka već punih 11 godina sprovodi državotvornu politiku, politiku slobodne i nezavisne Srbije. Predsednik Aleksandar Vučić se svom snagom bori za interese naše zemlje i našeg naroda. I zbog toga mi svi zdušno podržavamo njegovu politiku i politiku naše stranke. Odlučio sam se, znači, zbog same ideje koju Srpska napredna stranka nosi i to je bio odlučujući korak da ja pristupim na Srpskoj naprednoj stranci. Zato što je napredak u društvu, svi dobijamo i penzioneri, i đaci, i povlastice. Eto, od kako je naš predsednik Vučić na vlasti, ja osjećam bolje i sigurnije društvo. Svoj potpis podrške listi koju predvodi Aleksandar Vučić dao je i član predsedništva Srpske napredne stranke i poverenik gradskog odbora Nikola Dašić. Izbori su raspisani, mi radimo ono što je nama posao, prikupljamo potpise večeras. Zaista moram da se zahvalim svim našim građanima koji u velikom obimu odaju i, da kažem, na neki način i poštovanje pre svega predsedniku države Aleksandru Vučiću, ali i svima nama, Srpskoj naprednoj stranci, za naš trud i samim tim dolaze da nam daju podršku kroz potpis koji je potreban za prikupljene parlamentarne i lokalne liste. Osim u prostorijama stranke, da se ne bi stvarala gužva, potpisi za listu koju predvodi Srpska napredna stranka prikupljali su se u Palilulama, Stanovu, na Bubnju i još nekoliko lokacija u Kragujevcu.